Коли Костян? Так, так. Знову там є? Тату. А кого не до гімн 3? Козм. Зашто би си вико тражил Косо, кад је тако високо ране, а озбиле блистико образоваш у ти? Чекай, си одјебао неке послове, понуде, нисе ни тражил? Jesi sretan ovako? Jesi sretan? Ja bi. Ja bi. Monster Hands. Ego mi gaš u grejmu, pa mi ti su prostali. Kako to sad na in dosta? Neki u tijemu smisli. Gric. To je bolje, strošao sam pragom pred njegu. Sve. Ma živ ni prej. Jesi me zdaj tak poveš. Svaj vojn da probije, ne uram gledajte vodi. Ura, še še je zrebi. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Pa, Zvonko, daj napravi neku aplikaciju, ono. Koji koštiš, koji možeš testirati bilo koje ne, možeš samo aplicirati stani kume, stani u neku praznu kartu, ime. I on ti to ono randomizira i da ti ovo pa možeš ući i gledati. Samo, znači možeš samo test drogo raditi. Što je se ja to ono. To možeš za bilo koje trade card game. To pišeš italijanski. Raditi. $1, zaradiš $1. Ne, ne, su to i kripto, da. A, mislim da je to okej ideja, ako nije već iskoro. Ovaj borac ne prestan ti. Možeš lijepo zamoliti, maknit ću se ja. Dobro, ja. Daj lomas, dobro, da. Znači ti ga ubiti. Uda, tam se ne zanimljivo, posebno tu smije. Change. Surprise. Ti mi se vidite? Baš ja se. A znam da. Pa ne bi bio. Hand. Kaj još igraš jedno? Četiri ima sam učin. Okej. Ali nemoj njega, ja ću ti ga flipati. Čekaj. To je ono. Ne nešto bi mislim. Kijem s njim. Da. Može i zatak se defensa. Samo zavrimi svoj funk. Tako. Nije sikret pogledao. Koji te kogledao? Da, ne bi trebali vidjeti. Gozem neću. Čak malo. To je tak život u piču. Zdobo živio za šamaju pizda. I to tak fajn da uzglavo prvo to u mizo. Samo ne, to mi je. Zdana ti umar. Ništa nema. Kažeš nesrećan, no? Pa igra tup je gor, pa on je sta topi, no? Ja, sve. Respro meni sam jedan od toga, ali nema, enga je on je sta zaradi njega. That's why. Fresh, ti si to, no? Plac, Ajde. Ima još 600 napada. Da, to onda prođe koliko. Više? Više od 1000. Ne možeš. Imaš 1000. Ne možeš spešati sa mnom. Kva se ti igraš? Eni bi utle, enga si mi u grevu, druzga si si pa prvi hand dao, ka si srču. Mako kraj pane da mi padalo, preveri. Težak. Okej, okay, ja sam vam najgro. Težak, život. Okej. Okay. Si uvaš. To je, to je baš. Kako dobro da hodite reći. Okej? Kako je? Kako je? Mislim da si. To sam sad.
treba za maknena. Si? Je pa se katina še ena. To. Ali to? Moram se vedeti. Angliško. Ja. Razmišljaš še res kot druge jezike z risto. Zdobiš pa kaj? Vse, da bom že enom omaril, sam je tretje mesto. Da nas pa tretje mesto. Le, kak se mu smeji. Ni, to je... Zdaj moramo začeti... Te meč-upe v top 16-8. Se vedno se pokoljam sam, to nima smisla. Hoš pa naredi. Zadn game bi skup. Pa bi šel druge. Ne bi da rigo vredno. Ne smeš ostati.
Da, da ne ostane se živi. Kad ćemo početi igrati? Ja sam gledan. Ostavit ću ovdje. Sam šta je dio i... Ja ću da uzimam i provjerim. Super. Kad ćeš igrati? A ti si loš. To je bilo zanimljivo, varam. Kao, evo ti dima isplatim 2000. Čuj, meni je bilo zanimljivo. Kao, pet pate za prvi. Zanimljivo je sve što dobiš. Kakav sad? Ja sam mirno meću sam jednu misku, to priznajem. Jednu sam izgubio tajnu protiv Nije mi ponudio priliku da se pa to kaže. Molim. Dobro. Ništa nije. Da, vidim, sva sam tu zbog građa. Da, sam gledam. Brat. Nećeš primjer.
Gore pomoći. Vidit ćemo. Sad kad bude isto. Stack attack. Da, ne mora, bez reakcije, ajde, bez reakcije. Ako mu baciš tragediju na Max C-a. Ja. Imaš 50 euro. Kako ti sada ima puno? Играм до ovog turna. Zdajem to po 80. Uvijek izvojite na kraju turnira to po 80. Ili to ide sve nekom i onda... To se ritualno spadio. Šta? To se ritualno spadio. Da si igrao? E, kad si pitan, smo ih dvije stranicu. Touch this. Evo, odmah tu. To piše u rubu. Ono, gledaš, dobra ideja, nekaj, inspiracija. Koliko ima ono? Šet? Ja sam za ovdje, pa ne možeš.
da se bili da on ja sam biti okay. Mm. Okay. Он не то, что я мора. Да. Ne znam, mislim. Mislim da dva. Pa gole sam da ja. Srećni je da se daje uvijek sajde. Sajde mi se duga. Ajde, šta se žele? Pokažemo što. Bravo. Koliko je to trajalo? 3.